Dobro, hoćeš ti da kažeš zašto smo se okupili? Pa hoćemo... Milutin neće. A zašto? Reci Milutine, ali idemo opet preko Albanije peške? Idemo peške preko Albanije. Grupa naša Staza planinari. Stazama srpskih ratnika. Dobro, je se zna tačan broj? Zna se broj 9. 9 njih, Koliko? 2 devojke i ostali su... Od toga 2 devojke? Alpinisti i planinari? Alpinisti i planinari. I kad se vraćaju, jel organizujemo doček? Lapčević, pa valjda za 8 dana. Krećemo ispred Banovine danas 4. decembra. Lep je dan, ali preko Prokletije, tamo je sneg, verovatno. Spremili su se oni za sneg. Gdje je ta ekipa? Je li to ova ekipa vam? Eto, tu se jedna je ovdje. Aha, izvinite samo malo. Izvinite, je li ovo ta ekipa planinara i alpinista? Koja ide pešaka, 2 cure i ostalo dečki, a? Da, to je ta ekipa, eto je cura jedna. Čekaj, jeste vi? Evo je cura pored vas. Aha, i ova cura ide? Da, ja idem. Kako ćete vi preko Prokletije, a? Pa ja sam Prokletije prošla cele. Vi znate te staze. Znam odlično sve. Kažu, niko ne zna šta su muke teške dok te prođe Albaniju peške. E pa dobro, ti već znaš te muke. Znam. Jel imate nešto iz obezbeđenja? Imamo. Dobro, jel imate neku zdravstvenu zaštitu, mislim, u slučaju, ne daj Bože? Ali sam bila na Prokletijama. Pa to, da, ispala Da li sve. imate organizovano nešto, mislim? Ima sve. Ima, dobro. Jel još iz nekih gradova kreću? Gde se Ima još skupljate? jedna ekspedicija iz Beograda. I gde se skupljate? Oni će isto da krenu iz Peći, ali oni idu malo drugačijom stazom. Drugačijom stazom, a vi krećete iz Peći. Kraćemo malo teže. Da, mi iz Blagoslov primate i Božjom pomoću. E pa sretan put i javite se kad stignete, a mi ćemo da vas čekamo. Aha, Kolosovski se stara da nešto preda da prezalogaje, jel? Jeste, donali Pa smo vidim ja da sve imate nešto. bakine kolače, sve Bakin kolač. Pa nema ništa bolje od bakinog kolača. ali i vanilice i galetice i salčića ima toliko toga. Znači on ima samo da ručkaju preko Prokletije. Vi ste divni, ja volim da vezi kolača, ali sam... Jesi vidio Milutine? Bakini kolači. Ja ne mogu da se Tako da, setim ja ću da pojem. A ti energente si obezbedio. Obezbedio si energente. Pa slušaj, tu Golgotu teško je bez energenata savladati. Lep je dan danas, hvala Bogu, da krenemo po lepom danu. Dobro, Bato. Dobro. Tu. Snimate. Rećete, ne lani, 400 km pred vama, albanske planine, ste spremni? Kako će biti? Ja stvarno nisam moguće. Matice, kad budete u Brestovac, javite se. Može. Pa, čuj pomoći.